Meni je jako drago što danas prisustvujem u ovoj humanitarnoj akciji. Drago mi je što u ovoj kriznoj godini koja je već za nama, gde svi znamo koliko je bilo teško i koliko su sredstva izdvojena za zdravstveni sektor, imali smo mogućnost da pomognemo i ovoj baki danas. I tu samo pokazujemo solidarnost za sve naše sugrađane i nastavit ćemo da je pokazujemo i nadalje. Nadam se ne u ovakvim nesrećnim okolnostima i da će biti, kao što je i sam kolega Miloš Ćolić rekao, što manje ljudi kojima će trebati socijalna pomoć, ali svakako smo tu da izađemo u susret kad god je u mogućnosti, kao i sada. I ovom prilikom želim da svim našim sugrađanima poželim puno zdravlja, sreće, mira, da ostanu večera sa svojim porodicama u kućama kako bi što pre izašli iz ove krize i kako bi nastavili da i ekonomski jačamo i da gradimo još lepši i snažniji Pirot nadalje u narednim godinama.